Mi se svi nekim društvenim radom u ovom gradu bavimo neki 10, 20 ili 30 godina, sve zavisi kako kod nas, koliko je kod nas star. Uglavnom su inicijative do sada bile jurenje, jedna prosta trka za vremenom. Od začetka neke ideje, inicijative, projekata do realizacije nekad je trebalo da prođe mnogo vremena, pa čak nekad i čitavu deceniju. Prošle godine, u tokom 2017. znači godine, negde u aprilu ili maju, Savet roditelja je prosto pokrenuo staru priču oko sređivanja i usporavanja saobraćaja u Francuskoj ulici. Doneli smo odluku da se obratimo nadležnim institucijama i kroz vrlo kratko vreme, otprilike za godinu dana, projekat je realizovan. Prosto, neverovatno, ovo, ja u svojoj nekoj tuj političkoj karijeri u Palanci nisam doživao da se tako neka bitna stvar reši za kratko vreme. Nama su govorili, to je državni put, vrlo je komplikovano, lokalna samouprava nema ingerencija, ne može ništa da uradi i da hoće i tako dalje. Međutim, kada smo se obratili svim nadležnim institucijama koje se tom problematikom bave, shvatili su da je prosto nužno, posle našeg upozorenja i apela, da se reši usporavanje saobraćaja u našoj ulici, u ulici Francuskoj. I mogu da kažem i ispred svih, lako je uvek kritikovati, pogotovo je naš narod sklon da kritikuje vlast i kad se nešto dobro uradi, prosto kažu, e, pa dobro, to je normalno da treba da bude. Međutim, treba i pohvaliti i treba na neki način i tako iz sveg srca nagraditi nečije angažovanje i trud. Pre svega, ja bih se zahvalio ocima našeg grada, predsedniku opštine Nikoli Vučenu, opštinskom veću i svom tom timu okupljenom oko njega, pa i Skupštine opštine Smederevska Palanka, što su upravo shvatili na pravi način problematiku grada i rešavali da, i krenuli da rešavaju pitanja građana. Pored njih u ovu inicijativu uključili su se mnoge, prosto je državni put, ingerencije su Ministarstva za saobraćaj i raznih instituta koji su morali da urade i projektnu dokumentaciju i jedno, da kažemo, projektno rešenje i kontrolu čitave situacije koja je bila izvođena tokom leta. Ja bi se u ime svih učenika, roditelja i zaposlenih u školi Olga Milošević zahvalio sledećim institucijama. Predsedniku opštine i opštinskog veća Smederevska Palanka, gospodinu Nikoli Vučenu, koji se pokazao spremnim da svojim timom rešava probleme građana naše opštine, a time i naše škole i naših đaka i zaposlenih. Institutu za puteve AD iz Beograda na izradnji projekta, projekat saobraćaja i saobraćajne signalizacije u zoni osnovnih škola Hero Ivan Muker i Olga Milošević u Smederevskoj Palanci na državnom putu drugog A reda broj 147. Opštinskom saobraćajnom inspektoru gospođi Mirjani Dragičević, preduzeću Traffic Design iz Beograda na tehničkoj kontroli projekta, javnom preduzeću za planiranje i uređenje prostora Palanka Razvoj Smederevska Palanka, JP Putevi Srbije sektoru za strategiju i projektovanje i razvoj Beograd, policijskoj stanici u Smederevskoj Palanci i odeljenju za imovinsko-pravne i stambeno-komunalne i građevinske i urbanističke poslove opštinske uprave Smederevska Palanka. Ono što smo mi uspeli uz svesrdnu pomoć lokalne samouprave i svih ovih institucija koji su upravo i oci našeg grada, da ostvarimo jedan civilizacijski napredak, a to je uvođenje školskog autobusa koji prevozi našu decu. Time smo i bezbednost dece podigli na najviši nivo. Deca se prosto na đačkom ulazu sakupljaju, onda se tu i primaju autobus i na najkraćoj mogućoj relaciji na mestima gde žive i prosto puštaju u kući. Vrlo je bitno nama roditeljima da deca prosto sama se voze u đačkom autobusu bez prisustva ostalih putnika, od kojih, nažalost, može da se dogodi bilo šta. Prosto mi rešili smo da sa uvođenjem đačkog autobusa rešimo i tu jednu bezbednostnu situaciju. I ovim putem se zahvaljujem na tom civilizacijskom napretku i lokalnoj samoupravi. Osnovna škola se nalazi između dve ulice. Ulica Francuska koja se nalazi na državnom putu i taj problem oko usporavanja saobraćaja je rešen, pogotovo što su još i u trotoaru urađeni stubići, tako da ne postoji mogućnost uzurpacije trotoara od vozila, ali imamo probleme i dalje
ulici Olga Mirošević i mi smo Savet roditelja upravo je steko visoko poverenje u sve ove nadležne institucije kojima smo se obratili, da će i problem i oko rešavanja horizontalne i vertikalne signalizacije u ulici Olga Mirošević da bude rešen. Pre svega su to obeleženi pešački prelazi i ono što je još vrlo bitno, da se i znak za jednosmernu ulicu koji se nalazi kod autobuske stanice postavi na stup koji danas postoji. Ulica Svetog Save od ugla od Unicredit banke do autobuske stanice takođe postoji trotoar, međutim i on nije obezbeđen stubićima, tako da je vrlo često uzurpiran, deca iz strane grada prolaze tim putem da uđu na đački ulaz. To je prosto ta slika saobraćaja u zoni naše škole. Smatramo da je država uradila sve što je u njenoj moći da uspori saobraćaj na državnom putu. Smatramo da će i lokalna samouprava sa kojima imamo izuzetnu saradnju i podršku i finansijsku pomoć u svakom slučaju rešiti problem i ulici Olge Miloševića.